U saradnji sa Fakultetom tehničkih nauka iz Novog Sada, Savet za bezbednost saobraćaja opštine Bačka Palanka predstavio je predlog strategije bezbednosti saobraćaja na putevima opštine Bačka Palanka za period 2018-2020. godina. Mi već dugi niz godina radimo na poboljšanju bezbednosti saobraćaja. Ono što ova strategija treba da donese, to su da utvrdi u stvari neke mere da bi još bolje situacija bila. Naša želja je da nemamo poginulih, povređenih i tako dalje. Naravno, to je nerealno očekivati baš u toj meri, ali svim snagama se trudimo da stvorimo preduslove da to i ostvarimo. Jačanje svesti o bezbednosti saobraćaja na svim nivoima je preduslov za bezbedno odvijanje saobraćaja, te je neophodno raditi na njegovoj promociji. U odnosu na države u okruženju, stanje bezbednosti saobraćaja u Srbiji je u proseku. Bezbednost saobraćaja u Srbiji možemo sagledati sa više aspekata. Prvi i osnovni aspekt naravno jeste funkcionisanje sistema koji se definiše kroz određene parametre i na taj način meri, a možemo sagledati sa nekih naših osnovnih elemenata na osnovu kojih pratimo stanje bezbednosti saobraćaja na području Republike Srbije i sa tog aspekta, uvažavajući javni rizik, uvažavajući saobraćajni rizik, možemo da kažemo da stanje bezbednosti saobraćaja na putevima Republike Srbije, kada posmatramo u odnosu na druge evropske države, tu negde u proseku, ali ono što je značajno istaći, to je da postoji jedan značajan potencijal koji možemo da uradimo na unapređenju stanja bezbednosti saobraćaja. Tako da možemo da kažemo u nekim najrazvijenijim državama po pitanju rada u bezbednosti saobraćaja, na primjer javni rizik je negde oko 2,8 poginulih na 100.000 stanovnika, a u državi Srbije to negde oko 8 do 9. Tako da taj jedan potencijal govori nam da s te strane stanje bezbednosti saobraćaja možemo okarakterisati kao prosečno, ali da postoji značajan potencijal na njegovom unapređenju. Ono što je možda specifično, mi bi rekli, za područje Bačke Palanke i za područje Vojvodine, pre svega na osnovu nekih istraživanja koje smo radili u prethodnom periodu. Naprimer, ono što je uočljivo za Bačku Palanku jeste problem bezbednosti biciklista u saobraćaju, čak i u odnosu na neke druge opštine na području Vojvodine. Naravno, to jeste pitanje mere izloženosti, pitanje mere korišćenja bicikla kao prevoznog sredstva u ovim uslovima, ali sigurno da ne daje za pravo da taj broj biciklista koji strada u saobraćajnim nezgodama bude takav. S te strane, takođe, ono što je na čemu treba insistirati sa aspekta upravljača puta, naravno na svakodnevnim aktivnostima u praćenju, pre svega u pokušaju da se primene savremeni alati unapređenja bezbednosti puta i putne infrastrukture, tako da ima tih nekoliko elemenata koji su ključni faktori rizika i na koje treba insistirati kroz svakodnevni rad u oblasti bezbednosti saobraćaja. Ono što sve vozače interesuje jeste kada će doći do proširenja i rekonstrukcije puta Bačka Palanka – Novi Sad. Mislim da je došlo vreme da se s proleća, odnosno u toku iduće godine, nastave radovi od Begeća do Bačke Palanke. Znači, tog puta koji je u onom delu do Novog Sada, od Begeća do Novog Sada u pristojnoj meri urađen. Mislim da će u tom nivou biti urađen i do Bačke Palanke. To su saznanja, znači planirano je, ušlo je Putevi Srbije, mada to mi kao opština nemamo ingerencije, ali imamo saznanja da je ušlo budžet i da će to Putevi Srbije po njihovom planu raditi. Ono što nas interesuje sada posebno, na tom delu je to na dva autobuska stajališta za koji se borimo, pa čekamo izmena zakona, pa jednostavno mislim da će u sklopu ove rekonstrukcije ovog puta koje će se desiti od proleća nadalje, da će biti i ta stajališta urađena. Strategija bezbednosti saobraćaja na putevima opštine Bačka Palanka 2018-2020 trebalo bi da se nađe na sednici Skupštine opštine do kraja tekuće godine. Do tada svi oni koji na bilo koji način imaju dodirnih tačaka sa saobraćajem mogu dati svoje predloge i sugestije i aktivno učestvovati u sačinjavanju konačne verzije. Predlog strategije biće objavljen i na sajtu opštine Bačka Palanka.